Kako je saopšteno iz Narodne banke Srbije, reč je o odluci o izmeni i dopuni odluke o uslovima i načinu rada deviznog tržišta i odluci o izmeni i dopuni odluke o uslovima i načinu obavljanja menjačkih poslova. Navedene odluke primenjivaće se od 1. januara 2019. godine. Ovim odlukama ograničen je najniži kupovni kurs, odnosno najviši prodajni kurs koji ovlašćeni menjači i javni poštanski operator mogu primenjivati prilikom otkupa, odnosno prodaje efektivnog stranog novca, evra, i to na plus minus 1,25% u odnosu na zvanični srednji kurs dinara prema evru koji važi na taj dan, navodi se u saopštenju. To znači da u kursnoj listi ovlašćenog menjača i javnog poštanskog operatora kupovni kurs evra ne može da bude niži od zvaničnog srednjeg kursa dinara prema evru koji važi na taj dan za više od 1,25%, odnosno da prodajni kurs ne može da bude viši od zvaničnog srednjeg kursa koji važi na taj dan za više od 1,25%. Ograničenje ima za cilj da utiče na slučajeve gde su, usled nedostatka tržišne konkurencije, uočena veća odstupanja kupovnog, odnosno prodajnog kursa, ovlašćenih menjača u odnosu na kurseve koje tog dana primenjuje većina ostalih ovlašćenih menjača, navode iz Centralne banke. Takva odstupanja, kako kažu, po pravilu se beleže na pojedinim specifičnim menjačkim mestima, na primjer aerodrom, benzinske pumpe, tržni centri i sl. Gde nedostatak konkurencije omogućava ovlašćenim menjačima da prilikom otkupa efektivnog stranog novca, evra, primenjuju znatno niži, a prilikom prodaje efektivnog stranog novca, evra, znatno viši kurs u odnosu na uobičajene kurseve koje na taj dan primenjuju ovlašćeni menjači na drugim menjačkim mestima, gde postoji tržišna konkurencija. Prilikom donošenja ovih odluka, Narodna banka Srbije je imala u vidu podatke koji ukazuju da najveći procenat ovlašćenih menjača prilikom otkupa, odnosno prodaje efektivnog stranog novca evra, primenjuje kupovne, odnosno prodajne kurseve, koji se kreću u rasponu koji je uži od plus minus 1,25% u odnosu na zvanični srednji kurs dinara prema evru za taj dan. Zbog toga ovo ograničenje neće uticati na poslovanje najvećeg broja ovlašćenih menjača, kao ni na menjačke poslove javnog poštanskog operatora, poručuju iz Narodne banke Srbije.